Možda već piješ magnezijum, ali postoji šansa da telo od tog magnezijuma koje sad uzimaš mnogo toga ni ne iskoristi. I upravo tu nastaje najčešća zabuna. Ljudi kupe magnezijum, na etiketi piše sve i svašta. Da, automatski će da reše i grčeve, i san, i umor, i nervozu, i srce, i pritisak, i sve živo, i na kraju ništa. Samo neki grčevi se jave, san ostaje loš, nervoza i dalje tu, umor ne prolazi i onda čovjek kaže, ej, magnezijum ne radi, nije to dobro. Pa promeni možda proizvođača, ponovo ništa. Ne mora da znači. Možda taj oblik magnezijuma nije pravi za tebe. Možda doza nije baš ona koja ti treba. A možda ga uzimaš i u pogrešno vreme i zajedno sa pogrešnim stvarima, bilo da su to hrana, lekovi i tako dalje. Danas pričam detaljno o tome koji ti magnezijum treba, kada i kako da ga uzimaš i da shvatiš celu priču oko magnezijuma na najbolji način. Danas, putem reklama, Instagrama, bilo gde, vidjet ćete puno nekakvih stručnjaka, pod znacima navoda, sumnjivih, koji vam prodaju sve i svašta. Znajte, kada pričamo o magnezijumu, on je jedan od glavnih minerala bez kojih telo ne može normalno da funkcioniše. I magnezijum učestvuje u preko 300 enzimskih reakcija u telu. To znači da je preko potreban za rad ogromnog broja procesa u našem organizmu. Bilo da je to proizvodnje energije, rad mišića, zatim normalan i optimalan rad nerava, regulacije šećera u krvi, onda regulacije krvnog pritiska, pa sinteze proteina, pa DNK, RNK, ima puno toga, ali znajte da vam radi i antioksidativnu zaštitu preko glutationa. I kada sve to čujete, vi ćete reći wow, svašta nešto i treba mi sigurno suplement. Ne mora da znači. Pričat ćemo i o tome da li možda čak i previše uzimate magnezijum. Generalno, ljudi danas najčešće osjećaju nedostatak kroz, na primjer, umor, kroz grčeve, kroz neki trzaj, kroz nabrojao sam, loš san, napetost i tako dalje. Međutim, znajte zašto je bitan magnezijum za energiju. Jer svaka ćelija u telu koristi ATP. To je kao energetska valuta, kao što mi koristimo ovde dinar, euro i tako dalje. To se koristi u organizmu. I onda, srce koristi ATP da bi kucalo. Ali, mišići takođe koriste ATP da se kontrahuju, a imamo jako puno mišića. I šta je sada tu bitno? Mozak koristi energiju da bi nervne ćelije mogle normalno da komuniciraju, a magnezijum je neophodan za tu stabilizaciju i korišćenje ATP-a na pravilan način. Zato nizak magnezijum ne mora uvek da izgleda dramatično, ali možete da osetite kao da ste nekako bolesni, da ne možete da se odmorite, nemate snagu, iako sve dobro radite, i da plus radite neke vežbe, ali oporavak vam je jako loš. I, znajte, magnezijum nije stimulans, znači ne radi kao kafa, nije on u fazonu ajde, možeš, ne. To je kao deo elektroinstalacije, znači ako nešto ne radi kako treba, na primjer ako uzmemo nešto u kući, sijalica neće dobro da radi ako je loš kabli. Zamislite to tako. I kada pričamo o nekim zabludama, puno ljudi uradi možda neki običan test za magnezijum i dobiju serumsku vrednost. Problem je što je manje od 1% ukupnog magnezijuma u telu u krvnom serumu. Puno ga ima u kostima, u mekim tkivima, unutar ćelija, zato normalan serumski magnezijum ne mora savršeno 1/1 da pokaže da li su vaše ukupne rezerve optimalne. To ne znači da analiza ne vredi i da je beskorisna, ne. Ali, ako je serumski magnezijum nizak, to je važan signal. Ali ako je normalan, ne znači automatski da je sve super kod vas. Zato je bitno šta jedete, kako se hranite. Da li u dovoljnoj meri uzimate zelenog lisnatog povrća, tipa semenke, orošastih plodova, mahunarke i integralnih žitarica. Da li imate dijareje, bolesti creva, gastritis, dugotrajnu terapiju nekim lekovima, možda inhibitorima protonske pumpe, uzimate diuretike, da li pijete alkohol više nego što bi trebalo? Da li možda imate dijabetes ili insulinsku rezistenciju? Da li se jako znojite? Da li ste pod hroničnim stresom? Jer magnezijum se ne procenjuje samo kroz papir. Mora da se gleda celokupna slika vašeg života. Ko je u riziku da ne unosi dovoljno magnezijuma? Postoje više grupa ljudi, ima. Znači, pod brojem, ljudi koji jedu mnogo rafinisane hrane, puno belog brašna, beli hleb, znači industrijske grickalice, slatkiši, rafinisane žitarice. To je hrana iz koje je uglavnom veći deo minerala uklonjen tokom prerade. Znači,
Oni navode uklanjanjem klica i mekinja značajno se smanjuje sadržaj magnezijuma. Takođe, druga grupa, ljudi koji imaju gastrointestinalne probleme, znači kod hronove bolesti, kod celijakije, kod hroničnih dijareja, malapsorpcije ili posle određenih operacija creva, apsorpcija magnezijuma može biti smanjena. Takođe, treća grupa su osobe sa tipom 2 dijabetesa ili insulinskom rezistencijom. Iz kog razloga? Kod njih dolazi do gubitka magnezijuma preko, da kažem, neke normalne količine preko urina. Takođe, četvrta grupa, ljudi koji redovno koriste alkohol zato što slabije se usvaja preko hrane, pa onda ide problem sa crevima, pa ide veći gubitak preko bubrega i onda je često udružen deficit preko drugih nutrijenata. Takođe, peta grupa su starije osobe. Sa godinama unos magnezijuma se često smanjuje. Apsorpcija može biti slabija, a lekovi za hronične bolesti dugoročno, kada to gledamo kroz jednu prizmu, povećavaju rizik od manjka magnezijuma. Šesta grupa su osobe koje dugo koriste određene lekove. Naprimjer, diuretici mogu da povećaju gubitak magnezijuma, a dugotrajna upotreba inhibitora protonske pumpe, pa to su lekovi znači za kiselinu, a ako neko ne zna, može da bude povezana sa hipomagnezijemijom. Takođe, magnezijum može da smanji apsorpciju određenih antibiotika, posebno tetraciklina i hinolona, pa se mora vremenski odvojiti. Takođe, hrana, kada pričamo, mora biti broj 1. Znači, sve ono šta sam nabrojao, zeleno lisnato, spanać, semenke, bundeve, čija, lan, orašasti plodovi, badem i orah, zatim mahunarke, pasulj, sočivo, leblebi, integralne žitarice, kakao, crna čokolada sa visokim procentom kakao, ali bez preterivanja zbog kalorija i šećera. Zatim, kada jedete hranu bogatu magnezijom, ne dobijate samo magnezijum, vi dobijate i vlakna, i polifenoli, i kalijum, druge minerale, vitamine, jedinjenja koja rade zajedno fenomenalan posao. I kada sada pričamo koliko nama treba dnevno magnezijuma, kod odraslih ljudi najčešće se tu vrte neke doze oko 400 mg dnevno. Kod žena malo manje, negde oko 300 i nešto, i u trudnoći potrebe rastu, ali, pazite, ovo je ukupan unos, znači i iz hrane, i iz pića, i suplemenata. Važna je stvar, gornja granica se odnosi na magnezijum i iz suplemenata i iz lekova, ne, da kažem, na magnezijum iz hrane. To znači da ne treba se plašiti tipa spanaća, semenki i mahunarki, već, pazite, zdrava osoba će kroz bubrege da izbaci višak magnezijuma. Problem nastaje kod velikih doza i suplemenata ili laksativa, naročito ako postoji bolest bubrega. I zato, kada neko na internetu kaže uzimam ne znam nija koje doze, znajte, to je više savet, da kažem onako, da se privuče pažnje. Znači, visoke doze mogu da imaju medicinsku primjenu, u smislu tipa migrene, specifična stanja, ali se to radi isključivo pod nadzorom, jer velike doze mogu da izazovu dijareju, mučnine, grčev u stomaku, pad pritiska, zatim slabost, poremećaj ritma i kod oštećenih bubrega još veću toksičnost i problem. Kada pričamo o trikovima, znajte, mnogi ljudi pogledaju neku bočicu, na primjer, ili kutiju gde se nalazi magnezijum i na etiketi piše sve i svašta. Ali morate da znate bitnu stvar. Nama je bitna ukupna količina jedinjenja. Drugo je količina elementarnog magnezijuma. Na primjer, ako piše magnezijum bisglicinat, na primjer, 2000 mg, to ne znači da imate možda 2000 mg čistog magnezijuma. To znači da imate 2000 mg jedinjenja. Jer magnezijum je vezan za glicin. Elementarni magnezijum je samo deo toga, zato ne kupujete broj koji lepo izgleda. Gledate koliko ima elementarnog magnezijuma po dozi. Znači, posebno mora da se naglasi koja je brojka jednog, a koja je brojka drugog. Gledajte, šta piše, koliko ima po serviranju, po dozi, po jednoj tableti, ili kako već su oni napisali, koliko ima magnezijuma čistog. Kada pričamo o oblicima, generalno, jedan od najgorih, možda ako možemo da kažemo tako, oblika je svakako magnezijum oksid. On je najproblematičniji iz prostog razloga zato što je najjeftiniji i apsorpcija njegova je jako slaba. On se u odnosu na sve ostale oblike o kojima ću pričati najlošije apsorbuje. Ne znači da je on loš totalno i da je otrov i da ne treba nikada ga uzmete. Ne, nego jednostavno on ima jači laksativni efekt. Ako vam, na primjer, za to treba, odradit će posao. Takođe, on može
u nekim slučajevima kod migrena da pomogne. Uglavnom ide 400 do 600 mg dnevno, ali zbog te problematike u vezi dijareje ne treba da bude prvi izbor, naročito zbog toga zato što ima mnogo boljih oblika. Kada pričamo o citratu, on je dobar, ali šta je sad ovde? Radi bolju apsorpciju od oksida. Međutim, on je vezan za limunsku kiselinu i takođe može da pomogne kod tog zatvora, ali ovde je fora u tome zato što on povlači vodu u creva i olakšava pražnjenje i to može biti korisno kod konstipacije. Ali ako ste mnogo osetljivi, pa imate nervozan stomak, sindrom iritabilnog creva, citrat, kao i oksid, mogu da prave problem. Takođe, citrat ne treba da se uzima sa određenim lekovima, naročito antibioticima, jer može da smanji apsorpciju. Takođe, mnogo je bitno da se odvoji od lekova. Kada pričamo o malo boljim premium nekim kvalitetima, svakako je to glicinat i bisglicinat. Zašto? To je neki onako zlatan standard za svakodnevni izbor za većinu ljudi. Jer on će biti onako nežan po vaš stomak, a takođe će dati, da kažem, dosta dobre efekte zato što je on vezan za tu aminokiselinu, glicin, koja je jako interesantna za nervni sistem, za opuštanje, za san. I ovaj oblik daje, da kažem, dosta manje tih negativnih efekta i ono šta je bitno, kod lošeg sna, naročito kod te večernje napetosti, može biti dobar. Takođe, kod grčeva, kod neke tenzije, kod stresa, bilo da imate nešto hronično ili akutno, znači generalno kod opuštanja je okej. Sad, ovde je bitno da gledate isto što sam pomenuo, zadnju stranu, jer se dešava da ponekad ne bude pravi helirani magnezijum glicinat, nego mešavina jeftinijeg nekog oblika magnezijuma, često oksida i glicina. Zato kažem čitajte. Zato je bitno da bude taj, da kažem, helatni magnezijum oblik. Mnogo je takođe važno, ako pričamo o energiji, oporavku, mišićima i tako dalje, malat je interesantan. On je vezan za jabučnu kiselinu, dosta pominje naročito kod bolova, kod fibromijalgije i kod osoba pate od ostalih oblika magnezijuma. Znači, što se tiče gastrointestinalnog stanja, on je tu nekako onako u vrhu. Takođe, malat je uključen u procese proizvodnje energije i ovaj se oblik preporučuje ljudima koji, da kažem, pate od nedostatka energije i bolje je nego, da kažem, ove forme koje su više za spavanje. Znači, ako je glavni problem umor, mišići i loša tolerancija, malat može da bude dobar izbor. Ako te malat onako više budi, bolje je uzeti ga ranije tokom dana, a ovi drugi oblici koje sam pomenuo mogu pred spavanje da bi pomogli san. Takođe, imamo oblik taurat. On je dobar za srce, pritisak i metaboličko zdravlje. Magnezijum je ovde vezan za taurin i taurin je aminokiselina koja je važna za nervni sistem. Srce, elektrolitsku, da kažem, tu ravnotežu i ćelijsku stabilnost. Taj taurat se često pominje kada se pominju i palpitacije, pa krvni pritisak. Generalno metaboličko zdravlje. Znači, ako imate preskakanje srca, atrijalnu fibrilaciju, terapiju neku koristite za pritisak, diuretike, bolesti bubrega i tako dalje, ne eksperimentišete sami, pričajte sa svojim lekarom, farmaceutom o odabiru takođe. Imamo oblik L-treonat. Njega najviše reklamiraju kao da je on za mozak. On jeste vezan za tu treonsku kiselinu i on jeste metabolit, da kažem, vitamina C. Popularan je zato što postoje podaci, da kažem više životinski, koji sugerišu da može lakše da prođe tu krvno-moždanu barijeru i poveća nivo magnezijuma u mozgu. Ako želi neko da ciljano eksperimentiše sa kognitivnim funkcijama, fokusom, ali ako je cilj samo da se popravi nivo magnezijuma, ne mora on baš da bude prvi izbor, zato što je dosta skup, sadrži relativno malo elementarnog magnezijuma i znači nije baš neka osnovna preporuka za dnevne potrebe. Kada pričamo o hloridu, može biti oralno i topikalno, znači hlorid se uglavnom rastvara i može da se pije, ali se često nalazi u sprejevima, uljima, topikalnim preparatima. Znači, neko kaže namažem na listove i odmah me puste grčevi. Može. I on daje taj subjektivni osjećaj, lokalno opuštanje, masaža,
toplota, ritual može da bude pred spavanje dobar, ali treba biti oprezan sa tom tvrdnjom da preko kože se značajno podiže, da kažem, sistemski nivo magnezijuma. Znači, za tu transdermalnu apsorpciju preko kupki sprejeva nisu toliko baš jaki dokazi, ali, da kažem, može da pomogne. Takođe, sulfat je interesantan, to su one Epsom kupke Epsom so. Ono što je bitno, da kažem, kod bolnih mišića, kod sportista, kod relaksacije, može da se koristi, ali ako se koristi oralno, on ima izuzetno jak isto laksativni efekt, kao i većina, i treba biti oprezan. Generalno, ne igrajte se dozama i nije baš neka topla preporuka za njega, ima drugih, osim za ove kupke i tako dalje. A imamo i magnezijum orotat. On je onako pominjan u smislu srca, energije, jer može da učestvuje u tom ćelijskom metabolizmu. Međutim, ovde je pitanje oko te orotske kiseline i nije baš jasan bezbedonosni profil i onda kod velikih doza najbolje je da ne eksperimentišete, naročito za početak, sa tim egzotičnim oblicima, jer ovde svakako magnezijum je uključen u regulaciju, da kažem, glukoze, insulinske osetljivosti i onda ove oblike koje sam napomenuo već su možda bolji izbor. Takođe, znajte da, na primjer, kada već pričamo o šećeru, kod insulinske rezistencije tipa 2 dijabetesa, prirodno nekako telo već gubi magnezijum. Takođe, pored dijabetesa, magnezijum je koristan ako se uključi sa vitaminom D, zato što on utiče na tu aktivnu formu vitamina D i na taj paratiroidni hormon, koji su važni regulatori kostne homeostaze. I bitno je da, znači, ljudi koji uzimaju možda vitamin D i dalje imaju loše rezultate, simptome, ima smisla da se vidi magnezijum kakav je, da se, znači, tu proveri kako funkcionišu bubrezi, jetra, telesna masa koja je i tako dalje, vitamin K, i onda, na primjer, ako je magnezijum, to jest unos, nizak, treba da se prilagodi, ali individualno i kroz razgovor sa lekarom farmaceutom. Kada magnezijum može da bude opasan? Ako bubrezi ne rade kako treba i ne mogu dobro da izbace višak magnezijuma, to može da napravi problem, obori previše pritisak, da izazove neku mučninu, povraćanje, slabost, pospanost, usporeno disanje ponekad, poremećaj srčanog ritma takođe, mogu i neke ozbiljne komplikacije. Zato ako imate i koristite puno lekova, ne igrajte se, pitajte lekara farmaceuta. Tako da eto, to su neke osnovne stvari o magnezijumu, a vi pišite baš u komentarima koji oblik ste koristili, zašta, da li vam je pomogao i kako, i pošaljite video o nekoj osobi koju interesuje magnezijum i sigurno će ju pomoći. Hvala vam na pažnji i vidimo se u nekom od narednih videa.